dragi naši, u toku je akcija stomatološka donacija Cvijanović, leto puno poklona. Kao prvi, u prvom krugu smo odlučili da zadamo zadatak našim pacijentima preko društvenih mreža, a to je jedna sedati fotografija pranja zuba. Hvala puno svima koji su učestvovali, stignulo nam je jako puno fotografija. Mi smo izabrali najsimpatičniju, sad ćemo da ju poznamo. Kao nagradu smo odlučili da doniramo besplatno beljenje zuba pacijentkinji. Pratite nas i dalje, bit će još puno akcija i poklona, a sada ćemo da poznamo našu dobitnicu. Dobar dan. Dobrodošli u ordinaciju Cvijanović, Tijana. Hvala, bolje se našla. Da li ste naš pacijent bili ranije? Nisam ranije dolazila. A kako ste čuli za nas iz ove akcije? Za akciju sam čula putem društvene mreže Facebook. Jeste, sada ćemo pogledati Tijanu pobedničku fotografiju. Da li ste nekad ranije beli zub? Nisam, samo sam skidala kamenice. Odlično, izvolite se i da sad ćemo napraviti pregled i krenut ćemo u proceduru beljenja zuba. Ajmo Tijana da napravimo pregled, da vidimo situaciju, izvini. Dobro, što se tiče zuba, situacija je okej. Potrebno je prvo da skinemo kamenac pre beljenja zuba, da grizi. Ne bi bilo loše da se nosi fiksna proteza da se ispravi ovi zubi, ali to o tom potom. Super. Sada ćemo krenuti u samu proceduru beljenja zuba. Ako i vi želite da učestvujete u akciji stomatološke ordinacije Cvijanović, leto puno poklona, kao što je Tijana učestvovala i osvojila nagradu beljenje zuba, registrujte se na našem sajtu, pratite nas na društvenim mrežama, bit će još puno nagrada, uskoro ćemo objaviti video sa uputstvima za sledeću nagradu i poklon, koji će biti još vredniji od beljenja zuba, tako da nas pratite i očekujemo vas uskoro u ordinaciji Cvijanović. Zdravo!